Ukoliko se kroz politiku pronalaze interesi društva, onda je značenje ovog termina jedino opravdano. Kako napraviti dobru klimu i uspostaviti političku ravnotežu u zemlji uz rešavanje brojnih svakodnevnih pitanja, samo su neke od tema o kojima se govorilo na tribini. 25 godina je Srbija taljigala, sama sebi lomila i noge i ruke, vratove smo izlomili jedni drugima da bi evo danas na tom kraju 2015. godine mi zapravo došli do one tačke na kojoj smo bili pre 25 godina. Pred nama je ta Evropa koja je puna svojih problema, ali još uvek mi unutar te Evrope i sa tom Evropom na horizontu možemo pronaći mnoge odgovore na pitanja koje su umeđu vremenu postala teška, gotovo preteška, i zato smo potrebni između ostalog i ovde u Šapcu. Predsednik socijaldemokratske stranke Boris Tadić poručuje Šapčanima da se opozicija jača angažovanjem, kao i podrškom strankama koje je objedinjeno. Ne može biti snaga vlasti ovolika, opozicije ovolika, to mora da se izmeni, da se izbalansira, samo u tim okolnostima društvo ima šansu. Zato smo mi krenuli u formiranje opozicijonog saveza i zato pozivamo i druge opozicijone stranke da nam se pridruže, da otvorimo javnu debatu sa vlastima, sa građanima, sa sindikatima, sa nevladnim organizacijama, sa medijima, jer ovako više ne ide. Loši su pokazatelji, svi pokazatelji našeg društva su veoma loši. Na lokalnom nivou Zapadna Srbija je partner sa socijaldemokratama. Sa gostima i prepoznatljivim idejama, uskoro i sa LDP-om, najavljuje Nemanja Pajić. Mi smo se već dogovorili sa SDS-om ovde na lokalu, dogovorili smo se sa strankom Rasima Ljajića. U toku su pregovori sa LDP-om, ali ja očekujem da će to biti koalicija pobeda sa kojom ćemo mi izaći na lokalni izbor u Šapcu. Savezi koji u naletu tek treba da dobiju smisao, važnost i energiju, kako je rečeno, naišli su na interesovanje prisutnih. Ovoga puta u Šapcu, prethodnih i narednih dana širom Srbije.